Dobar dan Zorane, dobrodošli u Cybersferu. Šta ste nam danas pripremili? Dobar dan. Danas smo za Cybersferu pripremili novi i poseban laptop, Asus ROG laptop. To je vrhunska serija gamerskih laptopova. ROG u skraćenici znači u stvari Republic of Gamers, odnosno sama reč mu kaže, odnosno ime, da se radi o laptopu namenjenom za gamer. Laptop je vrhunski izrađen i ima vrhunski kvalitet izrade i zaista je posebnog dizajna i kvaliteta u svakom pogledu. Laptop je sa najjačim mogućim procesorom, to je i7 procesor 7700 HQ sa 4 nezavisna jezgra i 8 logičkih jezgara. Takođe ima 12 GB RAM-a i kombinaciju ovih storage-a 1 TB hard disk i 128 GB SSD solid state drive. Takođe u njemu i vrhunska grafika, to je Nvidia GTX 1050 Titanium sa 4 GB svoje memorije. Pored toga što je ovaj laptop san svakog gejmera, mogu da kažem da ga vrlo često koriste drugi profesionalci, zato što posjeduje zavidan nivo kvaliteta za, kažem, bilo koju profesionalnu upotrebu gde su hardverski resursi maksimalno iskorišćeni. Ima jako dobro rešeno hlađenje, takođe mu je i baterija vrhunska, može da radi i više sati sa svim tim jakim hardverom. Recite nam šta imamo od ulaza. Ovako, što se tiče ulaza, on ima HDMI ulaz, znači USB ulaze najnovije generacije, ima LAN priključak, ulaz za slušalice, ima čitač kartica. Hvala Zorane. Hvala i vama što ste nam bili gosti. Nadam se da ćemo da se vidimo i sledeće nedelje.